всем и добрый на канал Маша Плейс. Я сама Маша Плейс, а сегодня мы рады нечто яко занимливо у Брухевену. А перед тем, как мы бачимо на видео, оставите субскрайб, если бы вы желали играть Брухевен со мной. Обязательно поглядите ультрасовое Брухевен видео, которое можете найти на его YouTube каналу. Линки доле в описании. И придружитесь моей Roblox группе, в которой можете найти преко 70 пресладких аутфита за девойчице. Па, хайде сада да се бацимо на видео. Скай, где је ультрас? Што се десило? Господжо, као што вам кажем? Дал сам све од себе. Да ли ће ультрас преживети, то нико не зна. Шта? Ма да ли је то могуће? Ма за све сам ја крива. Тако ми је криво што се ово догодило, да ја нисам ослободила оног зликовца из затвора, ништа не би дошло једноставно до овога. Он не би био на слободи, ультрас не би покушао да га зауставе и сада би ультрас био жив. Мислам, можда и сада је жив, али што то Скай каже? Каже да ультрас можда неће преживети и да ће, па да ће бити мртав? Toliko stvari tek treba da proživimo zajedno. Treba da dočeka rođenje naše dece i trebamo da ih odgajamo i da ostvarimo zajedno. Ovo je sve jako, jako tužno. O, što se dešava? Skaj? O, čemu se tu radi? Šifra zelena? Šta znači šifra zeleno? Ma baš je briga za šifru, briga me za sve, samo želim da vidim ultras. Ali gospodine, tu čuvamo za trenutke kad neko iz klana nastrada. Šta? Želim da me pamte kao dobroga, ne zlog i sebičnog čoveka. Ha? O čemu oni pričaju? Kao što kažem, ništa mi ovde nije jasno, ali pokušat ću ovo da shvatim na neki svoj način. Šifra zeladno, stvarno ne znam šta ta šifra treba da označava, ali oni valjda najbolje znaju. Skaj, molim te, pokaži mi gde se ultras nalazi. Jasno mi je, gospodine! Ha? Šta? Gde on ide? Hej, da li mogu samo otići do ultrasa? Ne znam još koliko puno vremena ima i koliko što ugostiti živ. Želim da se oprostim sa njima. Gospodine Storm, da li možete da mi kažete šta znači šifra zeleno? To znači da će ultras biti dobro. Stvarno? Da li je to istina? Ultras će biti dobro? Pa ne znam kako da vam se zahvalim. Da, jeste. Javit ćemo kako je prošlo. Uh, da, jasno mi je, sada idi i odmori se. Na manje od svega mogu da se odmoram, ali ću otići tamo, sešu i neću vam smetati. Nadam se da će ultras biti dobro. Mislim, ne znam šta bih radila bez njega. Ništa, pa ništa ne bi bilo isto kada ultrasa ne bi bilo više. Mislim da bih u tom slučaju zauvek otišla iz Brookhavena, ali možda ne samo iz Brookhavena, nego iz Robloxa. Kako sam samo tužno, prošlo je već pola sata i... O, Skaj? Reci Skaj. Gospođo, možete da uđete kod ultrasa, da li je ultras dobro, Skaj? Da li mi možeš to reći? Jako sam puno zabrinuta, ne znam kako će se osjećati kada ga budem videla. Znači da je sve ovo moja krivica. Budite spremni na sve. Dobro, u redu, mislim da je vreme da vidim ultrasa. Ultrase? Ultrase! Ultrase, šta? Ultrase, nema nogu? Šta je ovo? Ultrase, da li me čuješ? Maša Plejs, šta se desilo? Ultrase, onaj zlikovac te je pregazio i život ti je Ultrase bio u opasnosti. Mislili smo da nećeš preživjeti, ali klan te je spasio sa nekom njihovom zelenom šifrom. Skaj se toliko puno borio za tvoj život i sve je pokušao da uradi kako bi te spasio, ali nažalost, izgubio si jedan deo svog tela. Izgubio si, Ultrase, nogu. Maša Plejs, ma pusti moju nogu. Jedino važno si ti dobro. Ne, Ultrase, jedino bitno jeste da si ti dobro. I tako mi je krivo što ti se ovo dogodilo. Srce mi za slava, pa ti sada nemaš nogu zbog mene. Da ja nisam... Mašo, ne pričaj o tome. Ti nikad nisi kriva. Ne, Ultrase, ne. Ultrase, ja znam da sada bila kriva. Maša, sada je bitno da smo mi dobro, da smo živi i zdravi. Najbitnije, da su bebe dobro. Pa Ultrase, ti si jedva živa, zdrav nisi. Mašo, bez brige. A, Skaj stiže? Skaj? Da li bi bio problem da vas... Da, šta? Ultrase, pa ti si ustao. Nisam baš, ali kao da jesam.
da vas prebacimo gore, da čistimo bunker. Da, naravno, bila je ovo teška operacija i sve jako puno krvi zamrljeno i mislim da bi bilo bolje da se očisti ovde. I očekujemo neke nove ljude. Ma da, naravno, ultrase. Da li ti je potrebna neka pomoć? A, mogu valjda sam, a što Sky mi je već neke stvari objasnio ranije. Oho, dobro, ultrase. Da, ultrase, hajmo napolje. Sky, onda ti ovde čisti, a mi ćemo se videti kasnije, zar ne? Hajde, ultrase. Kristina, nego Mašo, hajde da malo prijatnije. Da? Mašo, reci mi, šta se desilo kada si kidnapovana? Mislim, taj čovjek, da li je bio u pravu? Ultrase, slušaj, ne, naravno, desilo su se jako loše stvari, znaš gde je bolnica i gde je ono tajno mesto, gde je tajna agencija, da. E pa tamo su me zarobili za stolicu i bile su neke tri žene koje su izgledale jako identično i htjeli su da me pojedu, tamo su bili leševi. I Mašo, šta se desilo onda? Ultrase, hajde samo da zamenimo mesta, malo mi je jako puno hladno, sveže. Hajde, greje se, pa je jako, da, jako, pa, kanta smrdljiva. Jedna. Da, da, Ultrase, u svakom slučaju, nakon toga je došao klan da me spasi i vratili su me ovde, ali tamo sam saznala da si otišao na hitnu operaciju. Jesam, jesam, Sky mi je spasio život, kažeš, znači, a? Da, život ti je spasio, Sky kao i ostatak klana. Ha, gospodine? Ha? Što kaže? Kada je napadnut? Što? To mislite? Svi na svoje pozicije? Mašo, sakri se brzo ovo! Ultrase, ne znam šta se dešava, ma šta opet? Šta? Ne, da li vidiš nešto? Stavit ćemo kola da im blokiramo prolaz? Mašo, vidi, vidi, to prolaze! Šta? Šta je ovo? Ko su ovi ljudi? Mašo, gotovi smo. Misliš da smo gotovi? Mašo, da vidimo, dođi ovde. Hajde, Ultrase, polako samo. Niko nas ne puca. Da, sve delo je jako mirno, ha? Sliš? Pa ne znam, Ultrase, da li možda samo da priđem malo bliže da pogledam? Mislim, ti ostani ovde, Ultrase, zašto si povređen? Čekaj, evo ga s Norom sa nekim pričom, hajmo da vidimo. Ko ste vi, zašto želite da napadnete naš klan? Čuješ, Ultrase? Mašo, čujem, čujem. Molim? Ha? Ha, o čemu oni to pričaju? Izgleda kao da je zbunjen? Sliš? Pa ne znam, Ultrase, nisam ni sama sigurna. Kažeš šta? Pregovori? Da li će oni to Ultrase imati pregovore? Ne znam, Mašo, pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ali neki sigurno novi plan. Gremline, otvori kapiju. Da, da, odmah, šefe. Sakri se, ovo mi nešto smrti, da su neki novi kileperi drugi. Ne znam, Ultrase, nije nemoguće. Hajde, ja ću ovde da se sakrijem i gledat ću odavde. Želim da budemo na bezbednom mestu. Mislim, samo što se nisam porodila. Mašo, da je vidimo ko su ovi ljudi. O, ajde, Ultrase, polako, ja ću ovako da špioniram odavde. Mašo, vidi da volite. Šta? Izgledaju kao policija, kao neka specijalna jedinica. Aha, Mašo, vidi. Kako ide Storm? Ha? Su neki neprijatelji. Ej, skloni tu pušku, molim te, za tvojeg prijatelja Storma. Aha, prijatelja? Oni su, znači, prijatelji, oni se poznaju, zar ne? Ha? Kažem, ma lagano, brate moj. Mašo, nešto ovde ne valja, kako? Evo ide agentu. Kako si izražao invaziju? Mašo, kako on to misli? Pa zar još uvijek ne treba da invazija? Ne znam, ja sam isto mislila. Pa evo, držimo se za sada. Kakve su vesti? Mašo, moramo znati, oni sve znaju. Ovo su, ovo je moja organizacija. Pa ja isto to mislim. Kaže pa za divno čudo. Umiremo, zar ne? Aha! Sve je gotovo! Da li je moguće? Sve se tako brzo završilo. Znači, sve je gotovo, prošla opasnost. Mašo, vidjet ćemo, ipak ovo su informacije. Ma ovo je nemoguće, stvarno ovako brzo. Hvala vam što ste bili uz nas. Mašo, ovo je užas. Šta bi mi bez vas, uvek gospodine agentu? Kako da ne, ja ostao bez noge i bez deteta. Drago nam je što smo vam na usluzi. Nema na čemu uvek. Hvala, Storm. Ali Ultrase, znači da je to kraj, da možemo da se vratimo u kući i da živimo svoj normalan život. Mašo, vidjet ćemo šta će da nam kaže Storm i ekipa. A, vidi, vidi. Kaže, držite se. A, to je to. Izgleda, Ultrase, da je to to. Znači, oni odlaze, ovo je kraj. Mašo, misliš da je ovo kraj postojanja klana? Pa da, Ultrase, mislim da je ovo kraj postojanja klana ili će makar još uvek postojati, ali sigurno ne u Brunhevnu. Znači, Mašo, idemo kući? Da, Ultrase, idemo kući. Vidi, klan nam prilazi. Mislim, gleda nas. O, da li nešto žele da nam kažu? Mislim, sigurno žele da se oproste sa nama. E pa, prijatelji, vreme je da kažemo...
da kažete šta? Zbogom. Tako brzo. Drago mi je što sam vas poznavao. I meni je jako puno drago što sam vas poznavala. Nadamo se da smo dobili vaše poverenje. Jeste, jeste, naravno da ste dobili naše poverenje i ukoliko budete imali bilo kakvih problema, uvek možete da znate da, su vam vrata ovde u Brookhavenu otvorena. Pamtiću vas kao prvu osobu koju sam istukala. Kako te nije sama sramota? Skaj, hvala ti mnogo što si mi spasio život. Da, Skaj, hvala puno što si spasao utrošno život nakon što sam ja sve zabrljala. Skaj na usluzi. Skaj je stvarno na usluzi uvek. Istina. Uvek je tu da pomogne. Stella, moram priznati da si ti bila jako fina i dobra osoba prema nama i jako mi je žao što ćemo se sada rastati. Mašo, i ti si divna devojka. O, hvala puno, Stella. Bilo mi je drago što sam te poznavala. Takođe, Stella. Gromado, želim da se oprostim sa tobom. Znam da nismo imali baš najbolji početak i da smo sve započeli sa onom bombom, ali ti si stvarno jedna dobra osoba. Iako deluješ kao da si jako pa velika Gromada i da si veliki nasilnik, ti si u stvari jako dobar i želim da ti se zahvalim što si me čuvao i što si me zaštitio od svih nevolja u koje sam upala. Gromada, počekivala sam takav odgovor od tebe. Klan kreni, da li je to to? Da li odlaze ultrase? Evo, nekako mi je žao. Vidimo se, klan, na srećan put. Da, vidimo se, klan, srećan put. Da, vidimo se, ćao, klan. Ultrase, oni su otišli. Klan je Mašo otišao. Da, i ne samo što su oni otišli, vreme je i da mi odemo kući. Šta kažeš na to? Ultrase, vreme da napustimo ovo mesto i da se vratimo kući i našem normalnom životu. Iz ovog mesta smo izašli, pa ja bez jedne bebe, a ti bez noge. Jeste, Mašo, da ne zaboravim ovo nikada. Nikada, Ultrase. Javi, kako me boli stomak, moram hitno da odem do WC-a. Uf, možda malo da se umijem, nešto mi drugo ne pada na pamet. Pa previše me boli stomak, javi, pa ja mislim da se porađam, a da nisam sigurna. Ultrase, Ultrase! Mašo! Ultrase, mislim da se porađam. Zove hitnu, jel, ne mogu, jel, kako me boli stomak, brzo, hitna pomoć, Ultrase, moramo, Ultrase, moramo da odemo do hitne pomoći, nema vremena, stomak previše boli, jel, hvala vam puno, ajmo brzo u bolnicu, jel, ne mogu, Ultrase, da li si tu sa mnom, Ultrase, mnogo se bojim, nikada stomak više nije bolo u životu, jel, Ultrase, ne mogu više da istražiš, da li smo stigli u bolnicu? Uzmite, doktorka! Doktorka, molim vas, požurite! Jaj, moj stomak! Sestro! O Bože! Šta se dešava? Šta se dešava? Mama, nisam dobro, nisam, porađam se, jako mi je loše! Jaj, koliko mi je loše, šta? Gde? Šta? Gde idemo? Doktore, molim vas, požurite, nije mi dobro! Jaj, Ultrase! Ultrase! Jaj, mislim da je to to, mislim da sam krenula da se porađam, doktore, stomak me previše boli, doktore, da li imate neke lekove ili nešto, doktore, jaj, kako samo puno boli, izdržite, Mašo, čekajte da vidimo, doktore, ne mogu više, previše me boli stomak, jaj, Mašo, bili ste odlični, uskoro ćete da vidite vaše bebe, o, jedva čekam, Ultrase, gde si? Mašo, please, kako si, Mašo? Pa ja sam dobro, Ultrase, mislim sve me boli, ali dobro sam, to je bitno, zar ne? Jeste, Mašo. Nego, Ultrase, da li si vidio naše bebe? Pa nisam, ove dvade se rastižu. Znači, vidjet ćemo ih zajedno. Da li su to naše bebe? Evo vaše bebe, dečak i devojčica. Mašo, vidi ih. O, kako su samo slatki. Moje male preslatke bebe, kako ih samo volim, a tek što su se rodili. Ljudi, a šta vi mislite o mojim bebama, da li vam se sviđaju? Napišite dole u komentarima. A mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!